Ćao, ja sam Tijana. Ćao, ja sam Jana. U današnjem klipu ćete vidjeti kako će Tijana pevati i kako će Jana pevati. Napišite u komentarima šta mislite koja bi trebalo da prođe, pošto su se one prijavile u Pinkove zvezdice. Ajde, Tijana će proba početi da peva. Ja ću vam pevati pesmu Beverly Beva da ima nas. Korak iznad duge, tanka linija, opet tvoje misli, govorim na glas. Koliko ću puta oterati strah, samo da si tu i da ima nas. Pogledaju sunce iznad oblaka, to što tamo vidiš, to smo ti i ja. Pogledaju nebo, pogledaju san, to se zove ljubav, to smo ti i ja. Hvala. I to je bila naša Tijana. Sad ide Jana. Ja ću pevati pesmu od Top 011 Reka. Negde u daljini jedna reka protiče, sklopim oči, vidim nas krajnje. Ko ta reka moje, ljubav prema tebi je, večni ja odreči najveće. Usneta duza, nosu se vravom sapaju, a mi smo jedini na svetu. Putujemo kao zvezde dve po svemiru, boli tuga, tada nestaju. Zagrli me sad, tu ostani, ideja moga srca postani, jer nema sile te da razdvoji, dvoje upravo ljubavi. Eto, to je bilo sve od Tijane i Jane. Ako vam se svidio klip, obavezno ga lajkujte i obavezno komentarišite šta mislite koje bi trebalo. I možete u komentarima, kada napišete koje mislite da će proći, možete da napišete u komentarima koji želite sljedeći video da vam snimimo. Da. Možete i vi vaše talente, ako imate neki talent, možete da nam pošaljete, pa ćemo mi to staviti u klip jedan. Ćao! Ćao! Ćao.